Fond za inovacionu delatnost Republike Srbije raspisao je javne pozive za programe ranog razvoja i sufinansiranje inovacija, a rok za prijavu traje do 31. avgusta. U te svrhe vlada Srbije izdvojila je 6 miliona evra. Program ranog razvoja namenjen je mladim privatnim srpskim kompanijama, kao i start-up timovima, koji kroz ovaj program mogu dobiti do 80.000 evra bespovratnih sredstava uz njihovo obavezno minimalno učešće od 30%. Projekti koji se finansiraju kroz ovaj program mogu da traju do 12 meseci. Kada je reč o programu sufinansiranja inovacija, on je namenjen zrelim kompanijama koje već posluju na tržištu, ali žele da unaprede svoje tehnološke kapacitete. One kroz ovaj program mogu dobiti do 300.000 evra bespovratnih sredstava uz obavezno minimalno učešće od 30% ukoliko su u pitanju privredna društva mikro ili male veličine, odnosno obavezno minimalno učešće od 40% ukoliko su u pitanju privredna društva srednje veličine. Sve detalje o uslovima i načinu podnošenja zahteva za učešće u programima ranog razvoja i sufinansiranje inovacija zainteresovani preduzetnici mogu pronaći na internet stranici Inovacionog fonda Republike Srbije.